trenutno se radi na prikupljanju neophodnih dozvola u upravi za planiranje i izgradnju. I tamo tražimo da nam obezbede sve ono što je neophodno kako bi krenuli u proces adaptacije tog prostora koji će biti, smatram, veoma značajan za ovaj grad, s obzirom da tako nešto nismo imali do sada i da će prvi put oni i naši građani, a i oni građani koji dođu iz drugih gradova, iz drugih država, moći da bezbedno parkiraju svoj automobil u zatvorenom prostoru koji će biti dobro osvetljen, dobro opremljen i koji će biti pod kamerama.